nam je posvećen onim tehnikama iz starije škole karate, hajde tako da kažem, pa ćemo da nastavimo i večeras isto to da radimo. U tradicionalnom karateu, to ste do sada mogli da vidite, fokus je na borbi koja se nalazi na jako maloj distanci. Znači, karate je veština koja je namenjena borbi u klinču i na jako maloj distanci. I gde to najbolje vidimo? Najbolje vidimo u katama, posebno u starijim katama, gde vidite da je kretnja uvek takva da su jako plitki koraci, da idem da kružim oko njega i tako dalje. Po čemu još možemo da zaključimo da je karate veština koja se koristi na bliskoj udaljenosti? Između ostalog i po blokovima. Pokazivali smo za Gedan Barai, kada smo objašnjavali mehaniku pokreta, da ovo blok koji se objašnjava kao odbrana od Maegerija ili od nekoga ko nas napada nožem i tako dalje. I to je onda ovaj pokret, je li tako? Međutim, ovo je element povlačenja ruke i posebno ovo da idu ruka preko ruke nam ukazuje da to može bude nešto drugo. To je da kada me Lazar ovde uhvati, Gedan Barai može bude prilično efikasan da raskinemo taj kvadrat. Jel neko razmišlja o preostalim blokovima? Rekao sam vam da malo razmislite da li bi moglo da se krije nešto iza nekog drugog bloka. Jel palo nekome na pamet da malo razmisli? Dobro. Ajde ovako, znači da ponovimo još jedan. Gedan Barai ima nekoliko elemenata. Prvi je ova ruka koja čisti dole. Gedan Barai u prevodu znači čišćenje ispod pojasa, ajde tako da kažem. Međutim, ova ruka se vraća u nazad, jel tako? I to smo objasnili zašto se radi. Znači, nije da bih udario nekoga nazad, nego da bi čoveka koji me povukao, odnosno uplatio za ruku, povukao ka sebi i lakše raskinuo hvat. Jeste li primetili da u Kihonu gotovo svaka tehnika ima taj element da se vraćamo nazad, da vraćamo ruku nazad? Ima par tehnika koje to ne rade, recimo Seiki Nago uči, to je ona borbenija varijanta. Ajde da izanaliziramo recimo blok uči ruke ili udo ruke. To je onaj blok koji ide odavde, jel tako? Da li je nekome palo na pamet zašto ova ruka treba da ide na pojas? A svaki trener to insistira na tome. Da pokret kreće odavde. Ako ima neko oružje. Ako ima neko oružje, da. Objašnjavaju kao da vadiš sablju odavde, međutim nemaš oružje. Vidiš, nema ničega. Šta bi moglo se krije za tog pokreta? Jel nekome pada na pamet? Znači sve vreme ponavljamo. Klinč, mala distanca, hvatovi i tako dalje. Ajde ako me Lazar uhvati sada, ako me uhvati u suprotnom rukom, ovdje ću da čistim, šta ako me uhvati ovdje? Jel nekome pada na pamet nešto šta bismo ovdje da uradimo? Pazite sad ovo, znači ovo vam sad samo dajem ideju. Ovo mi nije niko pokazao, niti sam pročitao, ovo je meni palo na pamet, tako da značilo bi mi da i vi malo razmislite, pa mi recite slobodno ako vama nešto drugo padne na pamet. Pazite sad ovo. Ovo je tehnika koja se zove Kimura, koja postoji u jiu-jitsu, koja postoji u judu. Meni pokret mnogo podsjeća na to. Mnogo više nego na blok koji bi išao ovdje. Zašto to mislim? Ako me neko napada frontalno, ovo je blok koji očigledno štiti od nekog frontalnog napada, tako? Zašto bih radio ovo pa ovo, kada imam mnogo kraći pokret, jel tako? Zašto se toliko insistira na tome da pokret kreće odavde, pa ga vučem u to? Vjerojatno opet da uskinu ruku, ako nas uvati za prednju. Između ostalo, tako je. Upatio me za prednju, tu sam. Cinuću ga nazad. Upatit ću sebe za ruku i idem u završnicu. Sotuki. Znate taj blok, tako svi. Ovo je blok koji već ima smisla, ali se mnogo kraće izvodi u borbi. Tu, je li tako? Zašto ovaj pokret? Zašto je ponovo ruka ovdje? Jel ima neku ideju? Ajde upati me za ovo ruku. Ne, drugo. Upati me za tu ruku. Jel ovo pokret odakle krećemo u borbi? Jel tako? Jel ima ovo nekog smisla? Poluga na laktu, da. Da li vam ima smisla taj pokret? Posebno kada imate u vidu da se u okinavanskim stilovima najviše koristio takozvani haki-uki. To je blok sa hvatom. Vidjet ćete ga u nekoliko kata kada budemo malo zašli kate za zeleni i brown pojas, ali to je blok gde me Lazar udara. Ja ne sklanjam samo ruku, nego ga i hvatam ovdje. I onda iz tog hvata nastavljam sa kontrolom. Iz toga se dalje razvila jiu-jitsu, aikido i tako dalje. Aikido je posebna priča. Ali dobro. Hajde sad da samo u kretnji. Krećemo se jedan oko drugog i hvatam ga za ruku koju ja želim. Uhvatim ga recimo rukom za ruku
i sada mu dam vremena da razmisli kako će da se odbrane od ovoga. Imamo Salt Uki varijantu, koja je Kimura. Dobro, to je sa drugom. Ne, uči zim, uči. Evo i ova recimo varijanta koja meni nije pametna, to je potpuno drugačiji izgled. Znači on je izveo nešto drugo. Uglavnom sam učio uki, samo oko ruke. Evo, ovo je još bolja varijanta od onoga što sam ja pokazao. Ajde. Ima ti mene, pa. Take your time, ja tebi tako. Ja tebi tako. Evo, recimo, meni ovo nije palo na pamet. Varijanta B, uhvatim ga tu. Samo malo nežnije, molim vas, od mene, kao da mu pare dugujem. Napeo. Jel može? Znači, samo se malo poigrajte, ovo vam je kao da nastavljamo zagrevanje pre nego što pređemo na glavnu temu za večeras. Samo hoću malo da razmislite o tim stvarima, da. A domaći zadatak imate, hoću svi da mi razmislite šta može se krije za Jordan Uki. Jer objašnjenje Jordan Uki ili Yagi Uki, kako vam je lakše, objašnjenje je da je to blok koji jedini efikasno može da odbrani od X-kika ili kakatogeri. To je... I sad stvarno u teoriji, da, ja sam ustavio tu prepreku, on će tu da klizne, jel tako? Voleo bi da neko stane u Jordan Uki, evo ja, penzioner, da mu bacim kakatogeri da vidim da li se odbraniti, a ne neko od vas mlađe. A da idete vašom rukom na njegovu nogu, meni je to potpuno suludo. To je bilo duplo, da ide u te... Pa i to da ide i onda... Ne, misliš kao u kati, ne, nema nikakva logika. Ne, realno, da. Jel ima pitanje? Ajmo parove i lagano.